Odzvanjala je danas dečijom grajom i smehom porta Sevkerinske crkve na veliki hrišćanski praznik Uskrs. Lov na uskršnja jaja, manifestacija koja se ove godine održava po prvi put u organizaciji Udruženja Kreativa, pretvorila se u pravi uskršnji sabor. Duž staza u porti postavljeni su štandovi sa posluženjem, u posebno ograđenom prostoru trčkarali su zečevi koji su najviše privlačili pažnju najmlađih, a nakon liturgije u režiji Sevkerinskog paroha Željka Milovanova deca su izvela uskršnji recital. Udruženje Kreativa je mlada organizacija koja pokazuje veliku inicijativu i u poslednje vreme pokreće niz kvalitetnih akcija u Sevkerinu, ali i na teritoriji cele opštine. Predsjednica udruženja Irena Jeftić ne skriva zadovoljstvo uspehom današnje manifestacije i masovnim odzivom. Današnja manifestacija pod nazivom Lov na uskršnja jaja je organizovana od strane Kreative Sevkerin i našeg sveštenika Željka. Ideja je da na dan Uskrsa deca u crkvi, u porti naše crkve, sakupe jaja koja su sakrivena i pronađu jedno zlatno jaje. Tom pronalazaču sledi nagrada i sledeće godine čas da otvori lov na jaje. Prvo, imali smo jako puno donatora, ljudi iz sela su donirali jaja koje će deca skupljati, takođe su donirali kolače. Uglavnom, jako sam zadovoljna zato što veliki broj učestvuje u ovome i bez njih ovaj događaj danas ne bi bio moguć. Želim da se zahvalim prvenstveno svima njima, takođe želim da se zahvalim i mesnoj zajednici koja je donela slatkiše koji su sakriveni u pinjatama, koje će takođe pronalazač zlatnog jaja razbiti, a deca među sobom podeliti. I naravno našem ocu Željku koji je pripremio sa decom neki kratak recital povodom današnjeg Uskrsa. Danas su roditelji i deca ispunili portu Sevkerinske crkve, a zanimljivo je da je ova manifestacija privukla i značajan broj roditelja i dece iz susednih mesta naše opštine. Uskršnja jaja su bila raspoređena po travi po celom crkvenom dvorištu, a organizator je za svu decu obezbedio i korpice za sakupljanje jaja. Čas da otvori manifestaciju imao je predsednik opštine dr. Zoran Tasić, koji je na ovu manifestaciju došao sa predsednicom Saveta mesne zajednice Sevkerin Kristinom Krunić, opštinskom većnicom Ankicom Simin Damjanov i pokrajinskim poslanikom Predragom Ginculjem. Prelep dan da se na jedan vrlo lep način obeleži veliki hrišćanski praznik Uskrs. Sve pohvale Udruženju Kreativa, sve pohvale Sevkerincima, sve pohvale ovoj deci danas koje su došle ovde da ovaj ovako bitan dan obeležimo i ovaj, da kažemo, prvi lov na uskršnja jaja obeležimo na jedan pravi način. Izuzetno sam ponosan danas što sam predsednik opštine i ovog mesta Sevkerina i što sam imao tu priliku da baš ja prvi otvorim ovakvu manifestaciju i želeo bih da iskoristim ovu priliku i da svim našim vernicima, hrišćanima čestitam danas veliki hrišćanski praznik Uskrs sa tradicionalnim pozdravom Hristos Vaskrs. Zlatno jaje pronašao je Uroš Pejić iz Sevkerina, koji je dobio poklon paket sa slatkišima, a Uroš je kao pobednik razbio dve pinjate u kojima su se nalazili slatkiši za sve mališane koji su danas došli i učestvovali u takmičenju. Na kraju možemo reći da je ovo uspela manifestacija i dobar primer za sektor nevladinih organizacija na lokalu kada je u pitanju organizovanje sličnih priredbi.